apostol 12 zva Juda Iškariotski, pođe glavarima svečenički i reče. Što ćete mi dati, i ja ću vam ga predati. A oni mu odmjeriše 30 srebrnih. Tada je tražio priliku da ga preda. Prvoga dana bez kvasnih kruhova pristupiše učenici k Isusu i upitaše. Učenici kako im naredi Isus i pripraviše Pasku. Uveče bijaše Isus za stolom s 12 i dok su blagovali reče: Slava i sakašnava, jedan će me od vas izdati. Silno ožalošćeni, stanu mu jedan za drugim govori. Uzmite i jedite, ovo je tijelo